Dobar dan, dragi moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ćemo napraviti jedne fantastične slane mafine koje su fenomenalne kako za doručak, tako i za večer. Veoma jednostavno se prave. Što se punjenja tiče, ja ću svakako navesti šta ću ja koristiti, ali varijacije su razne. Znači, možete staviti šta god volite vi vaši ukućani. Bitna je samo osnova kako napraviti. Ovi mafini ne samo da su lepi kada su vrući, ostaju jednako mekani i lepi kada se ohlade, što znači i sutradan ostaju potpuno isti kao da ste ih napravili pre sat dva vremena, a stoje jedan dan. Zaista jedno fantastično testo, a vidjet ćete koliko ćemo veoma brzo to pripremiti. Za testo će nam biti potrebno 2 cela jaja, 10 punih kašika brašna, jedan prašak za pecivo, on meri kesica 12 grama. Otprilike u zavisnosti koliko će sir biti slan, naravno, pola kašičice kafene soli. Jedna čaša od jogurta, jedna čaša je 180 ml. Pola čaša od jogurta ulja, što znači 90 ml. I ja ovdje imam naseckano po želji, po potrebi, koliko želite malo šunkice, možete neke salame, možete slanine, možete šta želite. I ovdje imam, vrlo malo ću staviti rukole. Za sve one koji nisu ljubitelji rukole ili nemaju ili ne vole, možete dodati spanać ili nešto drugo. Jedna kašika do dve običnog sira, znači ne treba puno sira da ovo testo ne bi postalo onako gnjecavo. Eto, od sastojaka to sve što će nam danas trebati da bi pripremili ovaj fantastičan doručak ili, kao što rekoh, večericu. Idemo da danas budemo predni. U jednu činiju koju ćemo sve sastojke isjediniti, potrebno je staviti jaja i dodat ću, kao što sam rekla, soli. Soli dodajte po ukusu, probajte na samom kraju smesu, ali nemojte da presolite. Jaje potrebno mikserom dobro izlupati. Kada ste ovako jaja dobro umutili, dodajemo jogurt. Potom ćemo dodati ulje i jednu kašiku sira. I ponovo sve mikserom fino sjediniti. Na samom kraju ćemo dodati brašno i onda ručno već varijačom umutiti kada dodamo šunkicu i rukolu. Ja sam ovdje već izmerila 10 punih, znači, kašika brašna, u koje ću dodati jednu kesicu praška za pecivo. Ovako dobro izmešajte da bi se prašak za pecivo sjedinio lijepo sa brašnom. Potom ćemo dodati ovu smesu i naravno dalje mutići mikserom. Ja sam rukolu već oprala, neću je nešto puno usitniti, ali nožit ćemo ovako koliko samo da se sjedini u smesi. Kao što sam rekla, ukoliko nemate rukolu ili niste ljubitelj tog ukusa, možete zamijeniti sa spanaćem ili nečim drugim, recimo blitvom ili zeljem, ono što volite. Sve namirnice koje dodajemo u ovu osnovu dodajemo po malo. Ja koristim uvek ove papirne korpice koje stavim u kalup za mafine i u njih ćemo sada dodavati smesu koju smo napravili za ove predivne mafine. S tim što ih ne treba puniti do samog vrha jer zaista puno nadođu, znači otprilike malo više od pola korpice. Preko mafina ja uvek dodajem malo susama, možete semenke lana
ili kima, jer da zaista još one potpuni i lepši ukus ovima finima. I evo, ja sam fine ispekla. Otprilike mi je trebalo 25 minuta na 180 stepeni, jer ja volim kada su ovako hrskavi od gore. Potrebno ih je sada jednostavno samo izvući ovako iz kalupa sa sve ovim korpicama i pogledajte kako se one fino i odvajaju od samih korpica i naravno poslužiti, a onda samo malo sačekati da se prohlada, potom možemo i uživati u ovim muffinima. I evo nas, dragi moji, na samom kraju, pogledajte kako su ovi muffini zaista lijepi, a verujte mi da su veoma ukusni. Ja sam jedan presekla kako bih vam pokazala kako oni izgledaju na preseku. Oni su jako mekani, poput spužve. Prosto se tope u ustima. Evo, ja ću vam pokazati kako one izgledaju. I kao što sam vam rekla na samom početku, kao što su sada ovako mekane i sočne, takve ostaju i sutradan. Nadam se da će vam se ovaj današnji recept dopasti, da ćete probati obavezno ovakve mafine da napravite. Lijep predlog za doručak, za večericu ili za neku uženicu, ili pak ako vam neki gosti dolaze na brzinu, vidjeli ste da 20 minuta pečenja, ni 10 minuta nam ne treba pripreme i dobit ćete ovako jednu fantastičnu, to jest fantastičan obrok. Nadam se da će vam se dopasti, kao što sam rekla da ćete mi svakako ostaviti komentar i ukoliko ste pravili, voljela bih da dobijem vaše sličice, to možete učiniti na mojoj Facebook stranici Boka Boka Cvetković ili na Instagram profilu Bokina kuhinja. Svakako me tamo možete pitati ukoliko vas nešto još dodatno oko recepata zanima. Budite mi zdrave, veseli, nasmejane, do nekog sljedećeg, još lepšeg videa. A do tada, prijatno!